Presecanjem vrpce predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović i vlasnik Radovan Vuković svečano su otvorili novi autocentar Kroka, koji svojom uslugom, registracijom, iznemljivanjem, pranjem vozila i novinom, najmodernijim tehničkim pregledom u okolini, će sigurno zadovoljiti apetite i onih najzahtevnijih klijenata. U Staroj Pazovi postoji autocentar Kroka od 2009. godine, a ovo što se tiče ovoga mnogo mi znači. Ovo je veliki dan za mene i čekao sam svih ovih 9 godina kako držim agenciju u centru da otvorim nešto ovako. Od 2009. godine su uslužili preko 10.000 zadovoljnih klijenata. Cilj porodične firme upravo jeste, kako ističu, da ko jednom kroči u autocentar, da se uvek rado i vrati. Već dugi niz godina koristimo njihove usluge, prezadovoljni smo. Gospodin koji je otvorio danas ovaj autocentar je inače kolega, tako da želimo puno sreće, stvarno je prelep centar tehnički, tako da sve najlepše što bi se reklo mu želim i takav je u poslu. Moje dugogodišnje iskustvo sa autocentrom Kroka je izuzetno nivou, što se kaže, izuzetno su profesionalni. Zadovoljstvo zbog uspeha koji postiga autocentar Kroka nije krio ni predsednik opštine Stara Pazova, jer su nove investicije ogledala uspešnosti svake lokalne sredine, a u Staroj Pazovi ne manjkaju. Najviše se ponosimo domaćim firmama, preduzećima, pogotovo ovako porodičnim, koje se, verujte, u perspektivi razvoja našeg društva biti najbitnije i najvažnije. Sa nekoliko radnih mesta, porodična firma, to je ono što Srbiju treba da dovede na nivo evropskih država. Uz najsavremeniji tehnički pregled novine su da će u budućnosti klijenti moći da sve oko registracije vozila završe na jednom mestu, jer će biti upravo tu dostupno izdavanje registracijnih nalepnica, a u planu je otvaranje servisa i autoškole.